Ne da vidite svoju nagradu. Ovaj put možete da dobijete ogromno žele oko. Wow, sigurno je mnogo ukusno. Morate da se potrudite. Vreme je krenulo. Kako da nacrtam ravan krug? Znam. Jess, pogledaj šta imam na papiru. Tvoja glava je savršena za krug. Mislim da nisi protiv da pomogneš svojoj prijateljici. Oh, yeah. Protiv sam, pusti me. Gotovo, možeš da ideš. Wow, krug je stvarno ispao ravan. Pa šta ste mislili? Nema veze, imam i ja jednu zanimljivu ideju. Sad ćete da vidite kako će mi pomoći moje usne. Samo treba da stavim malo boje na njih. Nešto sumnjam da ćeš uspjeti. Zato što mi zavidiš, jer je to genijalna ideja. Ispada savršen krug, a znači i savršeno oko. Uradila sam nešto pogrešno. Za sad izgleda ružno. Nema veze, crna boja će sve popraviti. Jo, postalo je još gore. Kakav sam baksuz.